za pripremu zimnica. Evo, nakon što smo prije nekoliko dana pripremili šarenu salatu, sad je vrijeme da iskoristimo i paradajz, naročito ukoliko ga imamo onako dosta u vrtu, je li tako? Ima, Boga mi rodio pravu. Evo da nam se predstavite za početak, kažete nešto o sebi i evo, može prvo vi da nam kažete, pošto kažete da je to vaš domaći paradajz. Jeste. Ja sam Zahir Sadija, članica udruženja Dive, i evo, htjela sam da pokažem kako ja pripremam paradajz, moj domaći paradajz. Napravo ga prelijemo vrelom vodom da bi se mogu guliti. I onda iščetvrtamo samo i u tegle i malo peršuna, ne solim ništa, i onda kuhamo 45 minuta. I kad se malo ohladi, prevrnimo tegle, pokrijemo nekim čašakom, nekim nešto, i onda to je to, ništa više. To ja, lagano je. Lagano, ali stvarno možeš sve koristiti, i u kuhanja, možeš za picu, možeš da kad duše ja se izbendiram pa za picu, za sve koristim. Ne uzimam paradajz drugi, to je to. Tu su naravno evo i ostale članice koje su došle da vam pomognu, da vam olakšaju ovaj proces. Kako ono, Fatima Isić, jeste, Babnovića, članca udruženja Dive žene. Vi ćete danas pomoći jel tako svojoj članici saditi. Naravno. Šta ćete vi to tačno raditi? Je li sve imamo isti zadatak? Ja. Prvo ćemo gulit paradajz, pa ćemo dalje što nam gospođa naredi. Evo sad možemo ovo u hladnu vodu, malo ćemo, ako nam ovo mene vrelo možda. Evo samo da predstavimo onda i ostale, Zijada, je li tako? Ja sam Zijada Musić. Došla sam danas da svojoj kolegici Sadi pomognemo da paradajz gulimo ga, da pravimo salatu od ovog paradajza, ovakvog predivnog njenog domaćeg. I eto, potrudit ćemo se da to uradimo kako je najbolje. Evo samo još dvije članice da vam se predstavim. Ja sam Suljica Nida iz Bjelava. Došla sam da se družim s njima najviše, a usput ćemo nešto i uraditi. Ono što nam kaže, jel tako? Tako ćemo i uraditi. I ja sam najmlađa Cura Đafić, da, ovaj Aljen Obutka prija i oni mene koriste ko stigne. Prija se pa treba paziti, jel tako? Ma nije, pa kod Ljenobuđana nije tako. Dobra si. Znači, Cura se voli šaliti, jel tako? I općenito, bome, žene kad se sastanu, tu je uvijek priča, šala. Smijeh uglavnom, ili tako? Samo četvrta, evo tebi, ne mojmo mi to tako. Evo sad ćemo povaditi. Sada mora skroz ogulti. Ja. Povaditi hladnu vodu da nam se malo ohladi i tako da bi se bilo lakše guliti. Jer lakše je prvo malo šokirati paradajz. Jeste. Lakše je. Pa on je prezreo, lako se on guli. Ali da nije zreo ne bi mogu se lako guliti. Da ga preliš, ne znam ti nije kako, nego baš je zreo. Ja sam tu čekala, rekao malo. To je vaš paradajz. Jeste. Vi sijete to za svoje potrebe. Za svoje potrebe, jeste. Koliko od prilike onako posijete u kući svoje? Pa možda jedno, hajde recimo 70 ruka. Mm-hmm. Nije više. Dobra, glavno. I to može biti, jel tako, vama i vašoj porodici? Jel ostane nekad? Pa ne ostane nikad, pa podijelim ja to, nije to. Pravim ja i ta hranu. Mm-hmm. I tako da puno iskoristim ta hranu. Iskoristi se ja i paradajz. Ta hranu puno iskoristim. Kad ste počeli sa pripremom ove salate, onako? Kad ste se obučili da na taj način pripremate paradajz? Pa dugo ovo radim. Zato sam probala jedno, možda prije jedno 5-6 godina, da je dobar i tako ne mijenjam više. Neću da eksperimentišem, da mi se kvari. Ovo je odličan način, onako ako nam ostane paradajza, imamo viška, da iskoristimo, da nam to ne propadne. Jeste, baš je, možeš ga i u kuhanje i za jest kao salatu, samo posoliš ti koliko hoćeš, u sve možeš koristiti. Jeste li vi ranije možda pravila ovako nešto ili vam je... Ja ovako nisam, lično ja nisam ovako, ja meljim. Mm-hmm. Sameljim paradajz, ne gulim ništa, imam mašinu koja odvaja ovu kožurku. Mm-hmm. I onda sameljim, nasjecam sitno luka, ljute paprike, tako volim, i mrkve. Mm-hmm. I sve to pomije, kad isjecam,
ovaj, kad samelim, onda u tegle, ja naj sam sigurnija kad pastir zuje. Par mi puta, ja, jeste, ali narod, par puta sam vrelo u vrelo. Ili bukne mi, ili mi ukisne, i onda ja sam najsigurnija kad ovaj, kad pasterizujem. Kako to radite, kako vi vršite pasterizaciju tu, ili ima onako običajno, ili imate neki svoj trik? Nije, nikakav trik nije, uzmem jedan veliki lonac, prvo kad sameljem pomiješam to sve, samo posolim, i onda povadim u tegle, u veliku šerpu, stavim od ozu krpu, i dobro zavrnem tegle i poredam i naspem vode do poklopaca. I onda stavim ovaj napić da to provri. Kad provri, jedno 5 do 10 minuta ono krčka u toj smanjim bez belu temperaturu da ne bi popucale. Jedno 10 minuta da krčka i potušim tepsijom taj lonac. I sutri dan vadim te tegle i tako da stvarno godinama to radim i najljepši mi bude. Ja, ali i ovo ću probat. Kad imaš, uneseš par paradajz i 2-3 tegle za čas, oguliš i pasterizuješ i to je nešto stvarno. I imamo onako uvijek, kad uvijek god treba i za nas i za goste, ako se najave, tu je. Ja sam kuhala. Isjekla ga ovako neoguljeno i kuhala ga prilično jedno pola sata kad je protučio. Onda ga propasirala na oni metalni čevđir, poslije tu išla cijeđenje kroz gazu da bi ostale sjemenke. Znači dobila sam skroz suk od paradajza koji vraćam u tu istu šerpu na onu peć na drva i stavljam koliko soli, toliko i šećera. Procijeniš onu, da li kašku, dvije, tri, od količine zavisi. I to skuham da jednu trećinu, znači dvije trećine da se skroz ispare. I onda je ono gusto i tu služi kad filujem paprike, kad pravim tjesteninu, kad ovi picu, kad kaj, za sve čurbe može, za bosanski lonac. I pakujem većinom u vrele tegle, tu vrelo. Znači skroz da ono tegla cvrkne. Kad je pakuješ, ja, mora da cvrkne. I onda tu pakujem one manje teglice. Znate, kada otvoriš, ja, praktičnije, ja. Pa jedno 40 teglica sam ti napravila. I tako ono, kad pođem u goste, rekom, ponesem tu teglicu. Iskoristi se da... Da nam ne propadne. Mi ćemo vas onda pozvati da dođete nam u goste. Može, može, može. Da se obezbijedimo, onda i mi malo i... Imamo i komput i sve. Evo, završili smo, rekao smo, ovaj, kad je više žena, kad je više ruke, to onda ide brzo. Kako smo isjekli paradajz, kako smo evo pripremili? Jel to na četvrtine? Na četvrtine, na četvrtine. Sad ćemo vidjeti kako će nam sada zapoviti. Da li će na kockice? Ja. Je li ovo vama prvi put da pravite? Ja, meni je prvi put ovo, ja nisam. Prvi put ovo. Ja pravim onaj klasični soz u koji se stavlja vinobran i tu, ali ja ga baš ne volim, ali napravim koji ti. Malo prije spomenuli smo ovaj, da uglavnom gledamo sad da ne koristimo više konzervanse, da ne na taj način ne pravimo. A kako sam da ranije to pravilo, evo, izostali smo uvijek? Sve sa vinobranom, ja sam sve pravila sa vinobranom i konzervansom. A možda nazad 10 godina. Ja, 10 godina ne pravi ništa tako, sve bez. I prije smo mogli to kuhati, ali nismo znali. Što? Mi sve mijenjamo recepte, sve. Ovako i ostane paradajz. I kad iznešaš kao salatu, isto salata kad narežeš paradajz, ono, eto. Pa sve što je pasterizovano, ono zadrži. Baš ja sam komput od kruške pravila. Kako dobro, kako je lijepo samo za oko pogledat u onoj stalaži, od višnje i sve. A sve je pasterizovano. Kad spomenite krušku, ovaj, ne možemo je ni staviti u zamrzivač, ne možemo je nikako iskoristiti, osim svježa. Ja. Komput je super način. I oni pekmez koji se melje, ali tu mora biti velika količina kruška. A ovako kad doneseš od neka iz njeve, 2-3 oni zdjele ostane da se ne pokvari komput začas na sijecu. Ja sam pravila ako onaj kao zdravi džem. Krušku, šljivu i breskvu i jabuku. To sam sve posebno ono kuhala nešto, pa sam onda sve sastavila i onda šećer, malo šećera sasvim stavila. Znaš koji je to džem? Zet u mene radi u Banci, gore u Tuzli.
kaže, pitaj žene koliko je da napraviš. Ma ne bi niko što napravilo, to ja za sebe napravila, eto, ali je stvarno dobar. Ovo pravite uglavnom ove salate za sebe, ali je li pravite onako da prodate nešto na sajmovima, da... Pa da. Da ju pomognete onako udruženje. Da. Koliko ste do sada onako napravili salata, kad ste krenuli ovo sa svim tim? Pa tek smo krenuli sad da pravimo, tek je sezona počela ove godine. Tek je sezona počela. Prije dvije godine, dosta sam ja u sajmu prodala. U Odžaku, oni... Sve što smo imali su kao zuvi i od onih zuvini, mali bobica, one su tek sad izašle, tu je veoma zdravo, ali tu je zaista i skup suk. Valja dosta bobica nabrati da se napravi jedna litra suka. A zuvi, tu smo prodali baš 2-3 gospodina, sve su nam kupili. Onda i pekmeze, i ta hranu. Imamo još jednu člancu koja stvarno... Slada Rašidović, ona voli eksperimentat, recimo od lavande, malo neopšte, ali odlični sok. Sok od lavande? Da, eto, ja nisam probala. Eto, nekad, ako bude sajam ili nešto, recimo, odličan sok. I nikad mi ne palo na pamet da od tog pruva napravi sok, ona je pravila izetno. Ja sam pravila kopiju od žari, stvarno je dobar. Ljubanslavni nani domaći, oprala žaru, u šumi je nabrala. I onda stavila limun, tu je ostojalo, poslije procijedila, malo dodala šećera i tu smeđa. I onda jada zdravije i nani, stvarno je dobar. Tu za krvnu sliku. Domaći. U mene prija iz Turske, ona u sve, ona pravi sirnicu i stavlja peršun. Oni peršuna, toliko oni, to ne nosi malo, oni ovako nosi. Dobro, to onda sada po Zrenjanicu. Ali stavlja peršuna malo. Ja bokla ono kisavog luka sa puno peršuna i bijelog luka tu služi. Ovi za ručak, ja i za ručak nosi. Maslinovo ulje, vjerujem to, to je marinada, samo tako. Uglavnom svaki kraj, evo i sam u našoj zemlji, u Bosni i Hercegovini, ima onako neki svoj poseban način pripreme, a naravno da ne govorimo o drugim državama. S obzirom da ste vi nekako ovdje sa istog kraja, hajmo reći, je li ima kakvih razlika u pripremama, evo, i salata i džemova, ili je to onako uglavnom sve isto? Jesam. Pa mi na ove naše članice većinom pravimo isto. A ja puno ovo čitam po internetu. Naprimjer, u Krajini našoj spruo se drugačije pravi ta hrana. Onda drugačije pravi salatu, pitu. Svaki kraj ima svoju neku specifičnost. Naši su pite najljepši. Pa jesu. Ovdje su naši. Jesu, boga. Mi vidjela se u Kladuši, smo prodali maslanicu za tren. I sve druge pite, bureke, sve smo prodali. Sve što smo odnijeli. Meni prije kad uđe, kaže se, šta ću vam prije za ručak? Samo pita. Hoćeš još sada od ozgora ovu pečenu? Može malo staviti. Evo, mi smo već i napravili ove. Eto, gotovo priče, sve završili smo. Ali smo zaboravili šta spomenuti, evo, vezano za ovu salatu, onako... Ako se prozbiva po opcaću. Ništa, samo ćemo sad, evo, staviti u šerku. I kad počne da vri, 45 minuta mora kuhati. Ja. I tu i tu. Eto. Ajde, ši su to. Ništa, eto, dok mi to još pripremamo i dok ne stavimo da prokuha, da još malo pričamo, evo, ne samo i ovoj salati, nego i općenito onako ovoj našoj tradiciji i običajima. Vjerujem da se onako svaka zimnica sve što se tiče kuhnje naučilo od naših nana, je li tako? Jes, Boga mi. Kad se krenulo sa kuhanjem, sa pravljenjem pite, sa pravljenjem salata, pekmeza, džemova? Sa pravljene pite, prije smo mi imali, kad sam ja bila pođa treći, četvrti razred škole, curice zvale zvance, ono, svake subote i nedelje jednoj se ide na zvance. I sad je meni mati kupla uliku tepsi i ona meni napravi pitu ili nešto i mi to nosimo. E, jedne prilike mene je zvala curica, a ja hoću da kopaju luk. Nemam pite, ne mogu ići. A ja zakuham juku i počnem pravi pitu. Kad sam onda došli, mogu li ići na zvance, kaže, ne možeš, nemaš pite. A ja sam napravila. E, to mi je bila prva pita. Možda sam bila četvrti razred osnovne škole. I napravili ste bez ičije pomoći. Bez ičije pomoći. Možda puno je bilo ovako u juke. Ja se mogla jesti. Moja nije se jela. Ovi,
Bilo je tam negdje i u čošku, juke i sira ostalo, sira bilo to, hajde, nije, i to je to. Izvini što prekidam, ja. Jel moram do kraja zavrniti? Do kraja zavrniti, ja. Uvrni. Jedno uvrni. Uvrnula. Ja. Ja, ja. Dosta sam. Imam ja snage. Ne, ne, da... Šklecni, ja. Ja, šklecni, ja. Sjedni. I tako se napravila prva pitala. I tako se prva, fizičije pomoći. Ja bi išla sad, kaže, išla bi ti, kaže, nemaš piti, jer ja sam napravila. Ode na ovdje mora znat napravi piti. Yeah. I ako si udat, i ako si ide na ovdje mora znat piti. Kad ste vi ovaj počeli sa pripremom, sa učenjem oko hrani, evo, pita, hljeb, ne znam tako? U petom razredu, mati je otišla u fornicu na liječenje, otac i ja, ostali brat, i onda sam krenula. Život u početku tako i išlo je sve bolje i bolje. E sad kako dolazim u starost, vraćam se, znaš, ono, u dječje doba sve manje kuha. Dobro je onda. Pa nema, djeca otišla, je muž i ja sami, radimo oba dvoje. Brz tempo, tako da nema ni potrebe toliko. Mislim, kuham, ja se uvijek zezam. Nije da ne znam kuhat, ali i nisam nešto baš da volim kuhat, da se nađem u tome. Ali kad kuhat, treba, znam kuhat. Pošto moramo jesti, ja. Moramo i kuhat. Pa dobro, mislim nekad, kad mi djeca dođu, tad kuham s ljubavlju. Nije mi ni teško, ni mrsko. A evo za tu prvu pitu, kako ste naučili, jeste to onako gledanje? Dobro, gledala sam ja to, gledala. Stvarno drugačija su to vremena bila. Ja sam 67. godište, znači imam 56. godinu. Drugačija su vremena bila. Mi smo tad, recimo, sjećam se osnovne škole kad su nas pitali jel neko od vas čistio kokošku. Znaš, pa nas pola raza se javilo, a to smo mi smo bili, ali ništa, mama ti kaže, idi to uradi, niko te ne pita, samo ti neko to, da ne kaže baš šta, i tebi je to uraditi, se snalazi, sam se učio u hodu, e tako i pitu, vidjela sam kad mama kuha, pa u početku baš i poderi se i svašta nešto, ali prvo upita, otac je pojel se, ajde. Nije, stvarno ličila ni na šta, ali on je pojel s apetitom da meni da morala zadati. Tako da su to lijepa sjećanja. To su lijepa sjećanja. A vaša prva jela, jesu to bile pita ili neke čorbe, možda pogača? Moje prvo jelo jest bila pita, krompiruša. Nas je bilo puno u porodici. Moja snaha je pravila odraslim. A ja sam se učila, nama djeci pravila. Nas je bilo četvero i onda meni snaha pokaže, pošto je majka bila bolesna, onda ona meni pokaže, ona napravi jednu krompirušu, a ja napravim drugu i ona to meni pokaže. Boga mi, bila je moja krompiruša. I tekako dobra, da su pohvali, da je moja majka kad je probala, kaže, curica, svaka ti čast. Priroda. I svekar je moj, jes Boga mi. Moj je svekar, vjerovali ili ne daj volio, moja jela, uvijek je govorio, de, ne mene zvao Čelik, da Čelik ti nama napravi. Pitu volio, posebno moju pitu. A vama još draže kako se neko povali, evo pa dobro. Kako da nije, kako da nije, i stvarno nisam se nikad stidila sve hrane, uvijek je, kogod je moju hranu probao, bio je zadovoljan. I postepeno sve bolja i bolja bivala. I pa ali je prva bila. Kaže, jer mi u dušetu znamo kako ona kuha. Ali i kad sam bila stvarno mlađa, pa eto moj svekar kaže, de nam Čelik ti napravi. Želio stvarno moju pitu. I onda meni još više dala motivacije da se još bolje i bolje pokaže. Znam šta zjoda i obda ko napravi, pa neke malo i ružnije. Ne mogu, ja volim. Ako je pizza da nema puno tijesta, da ima puno fila, ja tako valim i tako i pravim. I tako mi moje kćerke, moja kćerka i moje snahe pravi, Boga. Moja snaha jutros mi budevar i curca dodade pare kod cvale u ruke. Ja uzašla nešto gore, oni su na spratu. Reko da mi snaho moju zbjelu. Kaže ona, mama, hoćeš da ti izvadim budevar i tužila sam se koliko je bila dobro. A jesu li čerke, podrazumijevam da su učila od vas, yes. Ali snahe, je li snahe onako yes, sad? Boga mi, snahe su došle naučene, hvala drogom, ali ah, da si i majke. Oba dvije. Ova mi je starija došla mlađa, a u Boga mi je drugo jutro mi razvila bubrek. A ova,
To je starija snaha. A ova mlađa predsjednika bi smjela, došla naučena. I stvarno, oba dvije su, što se kaže. A čerka je od mene učila, nije htjela dok je bila kod mene. A kad je se udala, i njenu hranu za poželit. Mnogi. Moja sestra kaže, Raska, da tebi dođemo, da ti platimo, da ne idemo paščincama. Tako znači stvarno. Znači da dobro kuha. Zna, Boga. Evo Fatima, vas ne spomenuli smo, kad je vaše prvo jelo bilo i šta je, jel se sjećate? Moje dijete, ne mogu se ni sjetiti. Ja sam imala malo teže djetinjstvo. Moja majka je rodila nas troje ubrzo, jedna iza drugog. Moja sestra se razboljela sa jedno 2,5 godine i mati je pa jedno 4 godine bila sa njom u bolnici. A ja sam sa očevom mačehom, znači, tu odrastala i sam je život naučio da ja pravim. I moj dajđa Rahmetli će doći kad sam ja pravila tu prvu pitu i on je meni, a sirnicu sam pravila. Rekao, tu se obavezno stavi i biber i crvena paprika. I naravno, slušajući njeg, ja sam tu sirnicu i biber i crvenu papriku ja nastavila. A on je sebi uzeo rakiju u čašu i sve tu pojeo, rekao, nikad bolju sirnicu. A stavila i biber i onu crvenu papriku. I poslije sam ga kuhala i lijepi. I sve naučila. Tako, kad sam se udala, došla sam u porodicu gdje nije bilo sve krvi. I moj rahmetli muž kaže, skuhaj nam pruhu. Nisam nikad kuhala, ja sa onom studenom vodom. Pa to je bilo ko betu. I ona, znaš, njegova kritika, pa nije ovo pruha, kaže svekar. Nikad više da nisi kritikovo. Doveo si iz škole i naučit će. Poslije sam ja učila i tu pruhu. Sad, hvala Bogu, znam sve kuhati. Dobro je. Godine si, jel tako? Ja, godine, ja, nauči se. Ima, udamo se, mislimo iz ljubavi. A kad dođeš odmah, kuharica, čistačica, svi očekuju nešto od tebe. Niđi ljubavi, one zbog čega si se udala. Kažu, ljubav ide kroz želudac, jel? Ma daj, pa vježiš, ruti, pusti lopovuke. A sad se mogu naučiti ove mlade, zaista, kad dođu... Sve na internetu. Sve imaju, znači, ko hoće, moja mlada toliko... Toliko fino kuha snaha da nemam riječi. Znaš? Sinoć sam falila baklavu od moje snahe. Klas je stavio na svoju reklamu. To je znači djevojka koja ima 25-6 godina i dvije bebice. I sve je naučila zaista perfektno. Ako hoće, ako neće, on neće, znaš. Draga, prio i ti svoje snage. Ako neće, neće. Evo sad ću ja prvo sebe da pohvalim kak sam ja se udala i znala sve rad. Udala se i škole. Došla, nisam se ni završila školu, pobjegla. I sad svekrva, ono prije se rodilo puno konjivama i sve to. I pošla svekrva na njima i kaže, snaho nastavi gra. Čerpu, gra. Dobro. Ja uzmem grah i šerpu, nastavim ja punu šerpu, grah operem ja veliku šerpu, punu grah. Stavila ti ja na šporet, od onaj grah po šporetu, šta je ovo sad? A ja, bože, pa rekla mi da stavim punu šerpu, jer će biti puno kopača. Kad dole bila od Hikinog Amđića, žena i se, ja dao njoj, di mi reci, ja stavila šerpu graha, ali ovdje je grah po šporetu. Pa kako se kad stavio? Rekao, pa šerpu. Pa viće kako? Pa šerpu graha. Pa viće, pa što? Pa svekrva, ti mora slušat svekrvu. Punu šerpu graha, ja sam metla. Pa kaže, koliko? Pa rekao, punu šerpu. Pa gdje graha? Pa jedna po šporetu otišu. Kad je ona došla, viće, puk vojske može graha. Pa šta ću ja? I učio mene čovjek da kopam. Oni ono isparkali se, prije parkalo se, znaš. Kaže on meni, odnijela ja ručak. Kaže on meni, ženo, hajdi ti malo da ti pokažem. Hajde on meni pokaže. Kopam ja, šta ću ja rekao da sad? On se okrenu, kaže, to ti je gusto. Pa šta ću, kaže, sve velike čupaj, male ostavljaj, dobro. Ja ti, ufatim ja za ono, jedu ja njega iščupam, jedu ja iščupam. Došli smo mi do kraja reda, ka on se okrenu, kad on pogleda, viće, šta ste uradila, rekao, pa poslušate, pa šta ste uradila, pa velike čupala male ostavljale, si mi tako rekao. Kaže, draga žena, pa šta ćeš kad oženi iz škole, što skažem. A bila jedinica, mezimica, samo igrala folklor, planinarenje i sve tu. Šetan bila i danas dan tu. Tu sam ja. I
Učila, učila se, jel tako? Učila se, naučila se, vidite, sve što znam. Sad mogu, što se kaže, svašta i napraviti, i urati, pokazati, sve. Znači, nisam bježala od posla i nismo, nijedna bježala od tih poslova i sve to, ali sada je drugačija situacija. Sada mi više možemo naučiti od ovih mladih, recimo od moje snahe. Nekakvih ti kolača naprave, prste pojest. Ja ne znam, ali tuči mi od njih malo. Tako znači, da, međusobno se uči, jer osim što jedna od druge ovako u udruženju učite, onda može se i od članova porodice. Normalno. Pogotovo od snaha se može svašta naučiti. Ovo je, nije mogla od mene, ja sam naučila od svetljive, ala rahmetli što skraže, Bože moj, što skraže, sad znam sve i svašta u radu. Sadete, ovo je vaša salata, ili tako? Mi smo sve završili, pripremili. Gotovo, samo eto da se sad pasterizuje to i to, ništa više, ohladi se i to je to. Mi ćemo ovaj proces pasterizacije, vidjet ćete kako je tamo. Kuha se otprilike, koliko vremena? 45 minuta, kad prokuha, 45 minuta da kuha. Evo ćemo pogledati to, može da vidimo. Sad ćemo prvo popit kafu, pa onda štopercu, pa 45 minuta onda da prokuha. Može? Može. Ajde. Paradajz je gotov. Evo, pasta je završeno sve. Sad ćemo samo da vidimo je li svaki dobro zavrnut. Evo. I onda ih preokrenimo. Preokrenimo i tu ćemo sad zamotati u neku deku ili veći čašafić. I to je to. Hladi, to je to. Ostaje da se samo stavi da se hladi. To je paradajz upo zime, upo ljeta. Baš dobar i ukusan i ukus i sve. I ostao komado kao da, eto, nasickan tek, zato smo velike komade stavljali. Divan recept i koristan, vjerujem da će mnogi pogledati ovo i primijeniti to u svom domaćinstvu. Žene, primijenite ovo, ko bude gledao, stvarno je recept ekstra. Provjeren. Hvala vam eto na svemu, hvala na ovom divnom druženju. Kraljevske dive još jednom su pokazale i dokazale, odbranile taj svoj naziv, hvala vam na svemu. Što ste nam pokazali, evo, nekoliko recepata i što smo se ovako divno družili. Hvala vama. Hvala vama što ste došli. Velika čast. Nemam šta više reći. Eto, hvala vam što ste došli. Iduće godine možda će biti neki novi recepti. Došće da i to prikažemo. Možda ćemo se nešto čut od žena ljepše i korisnije, kvalitetnije. Hvala vam. Yes. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.